Marko, treća utakmica, jedna prva, ona veoma teška protiv Kolubare, druga, pak suprotno, izuzetno dobro ovde u Pirotu, treća protiv ekipe Rotnja, gledam tabelu, oni su jedno dobili, jedno izgubili, uvek neugodan rival, svi ti rivali iz našeg kraja su uvek nekako neprijatni, teški, i Aleksinac i Zdravlje, i ranije Nišlije, sad evo i Rotnja. Kao što ste rekli u uvodu, znači sve ste u pravu da je to jedan neugodan rival koji bolje igra kod kuće nego u gostima, to je sigurno sastavljen sa dobro popunjenim rosterom, da kažem, dobre četvrke i petice, dobri bekovi, možda su slabljeni na poziciji playmakera, vidjet ćemo da će da dovedu do naše utakmice nekog playmakera. Stefi Stanisavljević igrao kod nas više u Arilje, jer da su oslabljeni na toj poziciji. Tradicionalno neugodni, nisu nepobedivo, to je sigurno, odigrali prvo kolo, nisu nadigrali, nego su baš mnogo nadigrali ekipu Zrenjanina, koja je izuzetno dobra ove godine. Drugo kolo, bilo iznenađenje, tako, veliko. Tako, znači drugo kolo su izgubili ubedljivo u Lazarevcu, gde su do poluvremena bili u egalu, da kažem, neugodni. Tako da imamo tu dosta taktičkih zamisli koje trebamo da ostvarimo, da bi pobedili, ali sigurno ćemo vidimo na pobedu i sigurno možemo da obradujemo našu publiku. Dobro, da vidimo šta je u našem dvorištu. U našem dvorištu je sve kako treba, svi su spremni, da kažem, momci za svaku pohvalu, dobro radimo. Evo danas počinjemo da se spremimo iz ekipu Rtnja, do sad smo bili na oporavku i naše neke zamisli smo, naše dvorište smo čistili, kako bi ja rekao to, a sad gledamo malo da vidimo kako da pobedimo u subotu do sada šest. Ekipa kompletna, nema problema? Nemamo problema, za sad, sreda je danas, još nemamo nikakvih problema, nadam se da nećemo i nikakvih. Očekujemo dobre vesti. Očekujemo.